poslednje kolo igrali smo protiv Radnice s kojima smo igrali pre 4 dana jednu vrlo tešku utakmicu u kupu. Bilo je očekivano da će biti jako teško. Umorni smo bili jedni i drugi, iz tog umora je malo smo kombinovali postavi i mi i oni. Drago mi je što smo uspeli da završimo ovaj regularni deo samo sa jednim porazom i da završimo pobedom. Sad nam preostaje da se spremamo za play-off. To je za 10 dana, čekamo protivnika sutra da vidimo ko će nam biti i spremat ćemo se maksimalno da odvrnimo titulu koju smo osvojili prošle godine.